sindikat Sloga Energetika d.o.o. u Kragujevcu podneo je krivičnu prijavu protiv direktora tog preduzeća zbog toga što im već dve godine ne priznaje reprezentativnosti i, kako kažu, onemogućava rad. Iz ovog sindikata apeluju na nadležne da se hitno uključe u rešavanje problema u energetici jer se pribojavaju da se preduzeće približava situaciji u kojoj će ceh platiti i radnici i građani. Mi sve što se saznamo i što čujemo po firmi, što mislimo da trebamo da znamo, informišemo se preko informacije jedno znači. I tako već dve godine funkcioniše sindikat Sloga u energetici u Kragujevcu dok čeka da direktor zakaže sastanak za utvrđivanje reprezentativnosti koju, kako tvrdi predsednik Aleksandar Petrović, imaju od samog osnivanja. Pre podnošenja krivične prijave pokušali su da spore reši i mirnim putem angažovanjem agencije za rešavanje radnih sporova. I na kraju je agencija donela preporuku gde smo svi bili potpisnici, i direktor i mi kao sindikat, da u roku od mesec dana se zakaže utvrđivanje reprezentativnosti. To je bilo krajem januara 2023. godine, evo sad je kraj januara 2024. To zakazivanje i utvrđivanje reprezentativnosti i dalje nije došlo. Posle dve godine borbe drugim pravnim sredstvima, sindikat Sloga je podneo krivičnu prijavu protiv direktora energetike d.o.o. Kragujevac Andreja Ilića, jer je, kako ističu svojim delovanjem, onemogućavao rad sindikata. Kako kažu, očekuju od tužilaštva da reši ovaj problem. Prema zakonu je zaprećena novčana kazna i kazna zatvora do jedne godine, tako da očekujemo makar da tužilaštvo pokrene proces i u daljem postupku će da se borimo da se on procesira. Sindikat Sloga je od početka delovanja ukazivao na propuste u radu menadžmenta. Firma je, prema rečima Aleksandra Petrovića, u 2022. poslovala sa gubitkom od 550 miliona dinara, a 2023. je planom poslovanja planiran gubitak od 840 miliona dinara. Problem je i grejanje na gas zbog enormnog poskupljenja, koje ni povećanje cene grejanja za potrošače ne može da pokrije. Tako da smo mi ovu grejnu sezonu ušli već sa minusom za gas od prošle grejne sezone. Verovatno, mislim, oko 450 ili 500 miliona smo ušli u redovnu grejnu sezonu sa 2023-2024. Petrović kaže da je veliki problem i stranačko zapošljavanje kadrova koji firmi nisu potrebni, a sa druge strane otpuštanje kvalifikovanih radnika. Kako ističe, sindikat je podneo krivičnu prijavu i zbog toga što je direktor zaposlenom omogućio protivpravnu finansijsku dobit. Spisak je dugačak, kaže Petrović, i oni su bili spremni da sve probleme rešavaju unutar firme, ali ne uspevaju da dobiju priliku za to. O svemu navedenom smo želeli da razgovaramo i sa nadležnim u energetici d.o.o. Kragujevac, ali do emitovanja ovog priloga niko nije dao bilo kakav odgovor. Maja Bukumirović, Televizija Nova.